Partizan 2 zato što treniram jazz balet i da se družim sa društvom i putujem, idem na takmičenja. Nataša? Takođe isto je za mene da se družimo i da zajedno provodimo vreme, slobodno vreme. Za mene je Partizan 2 jedan veliki plesni klub i jedna velika porodica. Jedna plesna grupa gde učimo razne koreografije i skokove i plešimo. Partizan 2 za mene predstavlja mesto gde mogu da zaboravim sve probleme i mesto gde mogu da se opustim i da uživam u plesu. Za mene je Partizan 2 najbolje mesto. Mislim pa ću onda. Kaži, Partizan je za mene drugi život. Druga kuća, Dina. Pa mogu to da kažem, Partizan je za mene druga kuća. Nas dve smo drugarice, poznali smo se Partizanom. Pa ja volim da dolazim u Partizan 2 jer volim da pležem i volim da se družim sa mojim drugaricama. Volim da dolazim zato što plešem od malih nogu i ples je deo mene, ne mogu da zamislim da ne treniram i jednostavno se opustim i preporodim. Da, isto tako i dolazim zbog dobre atmosfere, zbog dobrih trenera i zbog dobrog društva. I ja uglavnom dolazim zbog društva i zbog takmičenja, tako, jedno iskustvo ne može svako. Adrenalin je deo nas. Baš tako. Partizan je moja porodica i ja prosto volim da dolazim ovde. Volela bi i više da mogu da dođem. I zašto voliš da dolaziš u Partizan? Zato što obožavam jazz balet.